Već nekoliko dana pričali smo o 8. regionalnom sajmu privrede koji je održan u Novoj Pazovi 8. i 9. oktobra. Naša ekipa je naravno bila tamo sa naše strane, ovako kako učesnika, tako i eto mogu da kažem i posmatrača, sve pohvale i za organizaciju i za sve što smo mogli da vidimo tamo. A sa mnom ovog jutra u studiju dve divne dame koje su svakako kompetentne da mi malo više kažu o tome kako je sve proteklo i kako su zadovoljne. Gospođa Suzana Ilić, načelnica za privredu opštine Stara Pazova, i gospođa Marina Savić, šef kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj. Dobro jutro, dobro nam došle. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Na samom početku ću da vas pitam da li ste stigli da se odmorite. Jer da. Znam da vam je odmor bio preko potreban. Da, evo sad je već radna nedelja, nove obaveze, nove aktivnosti, tako da svakako imali smo vremena za vikend da napunimo baterije. Kažite mi, kako ste zadovoljni, kako je sajam protekao? Pa evo, posle zatvaranja kapije sajma ovog 8. po redu, zaista smo zadovoljni jer smo uvek postavljene zadatke ispred sebe i planirane na neki način uspešno završavali, tako da i ovaj zadatak koji je bio pred nama završen je više nego uspešno. Dakle, ono što smo planirali samo se još u boljem smislu odvilo. Imali smo 1500 kvadrata na raspolaganju, metara kvadratnih na raspolaganju za izlagače, bili su popunjeni do poslednjeg mesta. Posetioci su bili zadovoljni, izlagači su zadovoljni postignutim poslovnim aktivnostima, što i jeste cilj ovog sajma, tako da zatvorivši te kapije sajma, zaista možemo reći da je imao smisla i da je 8. po redu održan onako u pravom svetlu sa koristi od koja se od njega očekivala. Prerasta u jednu lepu tradiciju sada već. Da, mi to svakako i negujemo, to će biti trend Pazove, tako da od njega to očekujemo i to na tome i uveliko radimo. Lepa slika se šalje o opštini Stara Pazova dalje širom države. Evo mi kao, kažem, jednim delom učesnici, jednim delom posmatrači, stvarno smo imali prilike da razgovaramo s ljudima, da se pomešamo sa masom, kako se to u narodu kaže. Znači, ni jednu negativnu kritiku, ni jedan negativan komentar mi zaista nismo čuli. Svi su bili oduševljeni kako su dočekani, kako sve protiče. Svi su oduševljeni sa Starom Pazovom, sa Novom Pazovom. Zaista, ja kažem, na sve strane smo mogli da čujemo samo pozitivne komentare. Pa evo to, da, to moram da kažem i da napomenem, pošto nam je Pazova jedna od opština sa povoljnim poslovnim okruženjem, što smo letos to i potvrdili novim sertifikatom, a to je regionalni, i pred nama je ovaj zadatak ozbiljan, zato ga tako i shvatamo, zato i postoje takve ocene, jer ne prepuštamo ništa slučaju i prosto se moramo ponašati tako da opravdamo to povoljno poslovno okruženje, a od nas to i privrednici zahtevaju, jer ako nećemo u opštini Stara Pazova, gde bi to trebalo da bude ispraćeno onako kako oni to zahtevaju? Mi smo tu da upravo to činimo. Upravo tako kažu i organizatori, i od vas sam čula, i učesnici kažu da je mnogo više ljudi i ove godine, recimo, posetilo sajam nego prošle, što je još opet jedan dokaz da idemo ka gore. Da. Pa mi smo se oduševili nekom konstatacijom, pošto naravno sajam je bio besplatan, ulaznice se nisu prodavale. Neka procena organizatora, nas koji smo tu bili sve prisutni, jeste da je zaista više bilo mnogo posetilaca nego ranije godina, a pogotovo paralelno sa mestom održavanja od prošle do ove godine, tu smo i povlačili neke paralele. Vidimo da smo imali preko 2000 učesnika, jedan segment od dela što su se održavali od predviđenih manifestacija je sajam zapošljavanja. Tako da od Nacionalne službe za zapošljavanje smo dobili zvaničnu informaciju da je samo za ta 3 sata od 12 do 3 u petak prošlo oko 1000 nezaposlenih koje se javilo na 16 štandova, poslodavaca, 16 poslodavaca je ponudilo svoja radna mesta, nova radna mesta, i tu je recimo interesantan podatak da je preko 1000 učesnika sajma, posetilaca, samo u okviru tog sajma zapošljavanja kao nezaposlenih se pojavilo. Tako da naša skromna procena je da je tu bilo i preko 2000, što je zaista za svaku pohvalu. Svakako impozantna cifra. Yes. Nadamo se sledeće godine će da bude još više ljudi i još bolje. Evo, da, mi planiramo već sad čim zatvorimo kapije sajma jednog, planiramo drugi, pravimo već
planove šta bi to trebalo, jer sad je pred nama postavljen neki kriterijum, treba ga ispuniti i prevazići naravno svake godine u sve boljem svetlu. Ja sam sigurna da to neće biti problem. Trudit ćemo se. Marina, sa vaše strane, kako je sve proteklo? Mi smo i sa naše strane, ali tim je zajednički, tako da je to negdje zajedničko mišljenje, zadovoljni izuzetno ovogodišnjim sajmom, mada vi ste spomenuli da kritika nije bilo, ali bi bilo dobro da ih je bilo, zato što bismo imali negdje osnova za nešto i da popravimo. Bilo je preko oko 120 izlagača, popunili smo kapacitete sajma, što govori o velikom interesovanju za sam sajam. Nadamo se da ćemo taj neki kontinuitet održati sledeće godine i narednih godina i da ćemo možda uspeti da se u nekom smislu specijalizujemo za neku privrednu granu, ali to su već neki naredni planovi. Za sada je proteklo sve onako kako smo planirali. Neki segmenti su i prevazišli naše očekivanja, najviše po pitanju broja posetilaca i po pitanju broja izlagača, jer imamo više nego prošle godine, ali to je samo, opet napominjem, ova godina, za sledeću godinu se moramo potruditi da nešto uradimo što do sada nismo uspjeli. Da, gospođa Ilić je reče, sad smo već sami sebi postavili neki standard koji moramo da održimo, a sigurna sam da neće biti problem i da se prevaziće. Kako da ne? Pa imamo pred sobom mnogo vremena i koristit ćemo ga kvalitetno da to i napravimo, da pripremimo za sledeću godinu, 9. a onda bliži se jubilarni. Da, tako da. Da. Sve to ima smisla. Sigurna sam da ćete sve uspeti, kažem, da održite na ovom nivou ili već da podignemo na viši nivo. Zahvaljujem se što ste bile moje gošće. Još jednom od strane jutarnje ekipe čestitke na uspešno održanom 8. regionalnom sajmu privrede. Hvala vama na pozivu i hvala na podršci na tom regionalnom sajmu, jer vi ste bili jedna od medija koja je redovno izveštavala sa sajma, bila u okviru kampanje promocije sajma, tako da ovom prilikom se još jednom zahvaljujem. Tu smo. Hvala, vidimo se sledeće godine. Tako je, vidimo se sledeće godine u Novoj Pazovi. Zamolit ću samo da ostanete sa mnom u studiju. Pogledat ćemo jednu interesantnu radionicu održanu u Aranitske školi. Da vidimo o čemu se radi.